E sad, da li imamo ovo zbiljnije ili ili? Da vidimo sa režijom. Političar iz regiona, s kim bi voleo saradnju da napravi gospodin Šešelj? Da možemo da vidimo. Ajde. Ajde, ajde. Malo i šire. Viktor... Sa Viktorom Orbanom. Ne Milo. Ne. Kako s Milom saradnju? Dobro, ja pitam samo, okej, okay, Viktor Orban. Viktor ili Dodik? U dilemi sam, pošto Dodik, sad Dodik. Podržavam Dodika. Dodik, Dodik, ja Dodik. Ali Viktor Orban opet. Viktor, zašto? Pa zato što je on najodlučniji protivnik Evropske unije unutar same unije. Dobro, idemo dalje. Orban ili Kolinda Grabar? E pa moram za Kolinicu. Svaka reč je suvišna. Svaka reč je suvišna, ali... Jeste se upoznali s njom? Niste imali? Ne, ne, ne. Ona jedva čeka, a ja nešto oklevam. A gde biste se našli? Pa u Zagrebu, na Pantovčaku, u njenoj rezidenciji. Aha, e pa dobro. A zašto? Tamo bi se zatvorili i 15 dana ne bi izlazili. Svašta ima da se priča, realno. Da, da. Mnogo, mnogo je toga. Okay. Ali kad se vratim, uz bajadere. Uz bajadere. Kad se vratim, pričat ću. E, tako je, okej. Okay. Kolinda ostaje, da li imamo, da se prostavimo nekako Kolindi? Ali Kolindi... Hašim Tači ili Kolinda? Pričamo o... Kolinda. Kolinda ipak. Mada i ovaj ženskasta, ali... Nije kompletan. Kolinda, dobro, ostaje Kolinda. Da li imamo što neko? Kolinda ili Bakir Izetbegović? Pa opet Kolinda, šta da radim? Ipak, Kolinda, mislim da je osvojila. Bravo, aplauz za Kolindu. Možda su na pomolu novi politički koraci, nove situacije, ko zna.